gledaoci, naredna tema o kojoj ćemo govoriti u programu televizije Jasenica je kinologija. Gajanje pasa je i tekako pristupačno i tekako ima tradiciju i kod nas i u Evropi. Smederevska Palanka je poznata kao pravi centar kinologije, ne samo u Srbiji, već i na prostoru regiona, pa i šire. Dosta odgajivača pasa, brojne izložbe su karakterisale period od pre nekoliko decenija. I danas se ta tradicija nastavlja, a odgajivači pasa iz Smederevske Palanke postižu izuzetne rezultate na domaćem i međunarodnom planu. Njihovi psi su zaista za respekt i za primer, ne samo po poreklu, već i po kvalitetu i po onome na koji način njihovi vlasnici vode računa. Smederevska Palanka se može podičiti i pohvaliti velikim brojem nagrada, velikim brojem pobednika na eminentnim izložbama. Upravo je i povod za našu emisiju i za naše gosta danas i činjenica da su postignuti sjajni rezultati na domaćem i međunarodnom planu. Kada kažemo pas rase nemački ovčar, svima je to i tekako poznato. A kada vidite lepog, negovanog, rasnog nemačkog ovčara, to je zaista lepa slika i za oči i treba odati priznanje njihovim vlasnicima. A kada ti nemački ovčari postignu takve rezultate i osvoje nagrade na međunarodnim izložbama evropskog i svetskog formata, onda ta priča zaslužuje svaki respekt i naš gost zaslužuje da se nađe u studiju. Gost televizije Jasenica, gospodin Ratko Milanović, odgajivač pasa rase nemačkog, Nemački ovčar, član opštinskog kinološkog društva Palanka i član i međunarodnih udruženja kada je u pitanju kinologija i gajanje pasa. Gospodine Milanoviću, dobrodošli u studiju televizije Jasenica. Hvala. Krenuli smo ovako zvanično, ali možemo, znamo. I hvala što si prihvatio poziv da govorimo o ovoj temi. Za početak naši gledaoci vide, ovo su samo neki od najznačajnijih pehara i trofeja koji si osvojio sa svojim psima. Ovo su neki malo ovako... Da. Iz novijeg vremena, malo značajnije meni i tako, inače bi bil imao njih. Ovoj studiju bi vratno bio prepun kad bi, ne znam da bi stalo sve ovde. Pa imam preko 100 sličnih njima i tako, ali svaki ima svoju draž, svaki nosi neki svoje uspomene. Koliko dugo si uopšte u kinologiji i kada se javila ta ljubav prema psima? Naravno, da ne pričamo sada hronološki koliko godina je prošlo, već jednostavno treba zaista voleti pse da bi se postigli ti rezultati i da kažemo, otkud specijalnost baš nemački ovčar? To je moja ljubav iz detinjstva, tako sam ja i krenuo. Sam imao neke mešance kad sam bio mali, pa sam od svakog mešanca, u svakom mešancu sam ja video nemačkog ovčara. Dok onda nisam dostigao neki nivo i zrelosti i materijalnih sredstava da kupim prvog pedigiranog nemačkog ovčara, to je bilo negde 74. 5. godine. Ali ja sam takav, ja sam čovjek koji voli da se takmiči. I volao sam da eksponiram svoje pse i imao sam primjerke i dobre i loše, sve je to prolazilo. Mislim, i izabrao sam tu rasu koja je jako zahtevna u svakom smislu reči, u svakom smislu reči. Kada imamo, naravno, teško gajiti pse, posebno nemačkog ovčara, zahteva sve to puno odricanja, puno energije, puno finansijskih sredstava, ti si opet postizao rezultate sa kojima se možeš podičiti i kod nas i u inostranstvu i da kažemo da to nije samo sa jednom generacijom nemačkih ovčara i ne samo sa onima koji su u srodstvu, već je tu bilo zaista više njih sa različitih strana. To je bilo više sam imao tih šampionskih primjerka. Mogu komotno da se pohvalim da svi moji psi koji su i trčali u inostranstvu i ovde, kod mene nije bilo kalkulacije nikakvih. Znači, idem tamo gde je najjača konkurencija, idem gde je najstrožiji sudija, nisam ja tu kalkulisao ništa, šta ja znam, i možda sam malo pogrešio, nisam radio na marketingu. To su sad nastala neka nova vremena, nešto ovo, ono, tako da
Pomenuo si da je bilo i određene pauze iz objektivnih okolnosti kada je bio onaj vizni režim, da. Teško je bilo izaći iz zemlje, teško je bilo obezbediti sve preduslove i za pse i za... Da, to je bilo mučno, treba čekati ispred ambasade za vizu, pa onda sama papirologija psa, pa ići tamo na izložbe, pa dobiti, ne dobiti, pa onda onda su bili uskraćeni za parenje sa tim vrhunskim psima. Tako da sam imao tu pauzu i mogu ti reći da sam za ti 7-8 godina osjećao jednu veliku prazninu. Nešto mi je falilo i kad sam se vratio na scenu, isto mi tako nije bilo lako, jer pas u svakoj rasi vrlo kratko traje. To, šta znači to kratko? Koliko je on takmičarski sposoban za velike rezultate? Pas je zreo od svoje treće godine. Mm-hmm. Mislim, bez obzira koliko on mlađi pre toga može da se izlaži i šta ja znam. Ali neku pravi kvalitet svoj dolazi do izražaja od treće do osme godine. Mm-hmm. Znači, to je jako kratak period. Ali, pošto matična zemlja iz koje potiče nemački ovčar, odnosno Nemačka, je jako zahtevna tu. Oni imaju svoje krvne linije, tipove pasa, stalno nešto menjaju, stalno nešto dodaju i to treba sve upratiti. Znači, jedan pas koji je bio aktuelan dve godine, on već u trećoj godini ode u neki istorijat. I ono, jedino, ako se ne radi o nekom vrhunskom primjerku, koji... preko koga se čija genetika se zadržava, ide se na ta incestna parenja da bi to dobijali. Ali opet, i pored tih zahteva koje Nemci postavljaju, nama je sada mnogo lakše, sad je dostupan internet, sad je dostupna ta štampa, ja znam šta je jutros bilo u Nemačkoj. To je mnogo razvijenije baza, na zapadu nego kod nas i dalje, ako smo mi veoma uspješni. Ne, mi smo stigli zapad i po kvalitetu i po informisanosti i po svesti kinologije i šta ja znam. Postoji samo jedna mala razlika, u stvari koliko je mala, u materijalnim sredstvima. Inače, generalno kvalitet srpske kinologije je na visokom nivou. Nažalost, vrhunske jedinke nam mnogo brzo odlaze zbog novca, teško je to sve zadržati, napraviti psa, pa održavati toga psa. Mislim, to je već... To sam i hteo da te pitam, kada jednog mladunca koji ima pedigre, koji ima sve predispozicije da postane vrhunski pas, da osvaja ove pehare i nagrade na međunarodnom planu, šta je onda tvoj zadatak? Bilo da je iz tvog legla, bilo da si ga nabavio, kupio, dobio i pripremaš ga za izložbe. Šta je tu najvažnije? Štene. Da. To je samo jedno kvalitetno štene, to je samo jedan materijal od koga vlasnik treba da napravi dobrog psa. Naravno sa njegovim genetskim predispozicijama i kao fenotip, onako koliko može štene da se uoči u 2-3 meseca, koliko treba imati sreće i oštro oko da se sve to prepozna. E, to je jedan materijal od koga vlasnik mora svojim radom, pravilnom ishranom, smeštajem, pravilnim treninzima. Dresura. Naravno dresura, onda handling, prikazivanje tog psa. Mnogo faktora ima uticaja da bi to bilo što jeste. E sad, idealno ne postoji. To je zacrtano. Sve što je približno tome, to je super. Svaki pas ima grešku. Ja uvijek razlikujem. Zna se šta je mana, a zna se šta je greška. Te greške se kroz selekciju otklanjaju. I
na prvom mestu, šta je najbitnije? Karakter kera. Ako pas ima loš karakter, koji može da bude urođen ili stečen, onda to nikada ne može da bude vrhunski ker. Možda prepoznaš odmah kod psa da ima taj problem koji da, jednostavno... Da, i to je po pravilima, po nemačkim pravilima, i sve sudije koji sude nemačkog ovčara, oni kroz razno razne provere koje su potrebne, oni ovaj to primete. Ovaj, i to je vrlo brzo uočljivo, i što je najbitnije, on ako ne odradi ovaj onu odbranu, napad i šta ja znam, osnovne vežbe poslušnosti, i on neće proći ni na uzgojnom pregledu, odnosno kerungu, kako to Nemci kažu. Da. A to je jedan, pas ne može da uđe u priplod ako nije dobio kerung, ako nije dobio direktno od nemačkog sudije kermajstora, koji će mu dati ovaj dozvolu za dalji uzgoj. Sve to, kinologija je sport, naravno, to si i rekao u najavi ovog razgovora, mnogo tu ima sličnosti kad se priprema i vrhunski sportista za ona najveća dostignuća, slična je procedura što se toga tiče, treba mukotrban rad, treba znati dozirati, treba ga pripremiti na pravi način, jer se prate savremeni trendovi, pripremiti jednog psa sada i nekada... To nema veze sa životom. To su dostignuta takva naučna dostignuća. Napreduje taj proces postupak. Kako da ne? Pa kako da ne? Onda, kod psa, kod takmičarskog kera, to je isto kao i kod sportiste u nekom sportu. Forma se tempira. Mi dobijemo ovaj izveštaj, plan izložbi tokom cele godine, da. I polako tempiramo kera za izložbe, recimo prva nedelja u septembru mesecu, zna se, to je svetski šampionat za nemačke ovčare koji se održava u Nemačkoj. Znači, u to vreme psi treba da budu u nekoj top formi. Ovaj, nemoguće je da svih 365 dana u godini pas bude u konstantno dobroj formi. Naravno. Recimo, meni je se dešavalo, ti sad odeš u Nemačku i da kažeš, hoćeš da mi daš prošlogodišnjeg nemačkog svetskog prvaka da pogledam, ono u tom trenutku, ako nije pas u nekoj odgovarajućoj formi, on neće da ti pokaže psa. Onda, sad je malo ta razlika na zapadu između nas. Sad kod nas, recimo, ti si na izložbi i svako priđe sad telefonom i uslika ti kera. To na zapadu ne postoje. Postoji moment kad hendler izvede psa, štandira ga... Psu smeta, pretpostavljam to. Ne, naprotiv. Oni hoće da taj pas bude uslikan samo u pravilnom stavu, u pravom trenutku. Ako nas dođe uslikati kera, recimo sledeća, pusti ga sad preko Facebooka i ti sad vidiš u nekom bezveznom nekom položaju se taj pas nalazi i oni kaže, pa gledaj, slikao sam ga, to nije taj pas. Ali, ni to nije toliko verodostojno, ni fotografija, ni snimak, kao nešto kad se vidi uživo. Postoje te malverzacije, Photoshopovi, šta ja znam, sve već kako. Kaži mi sad ovako, pričali smo znači o onom što je karakteristično za taj ceo postupak i pripremanje i samo stvaranje, tako da nazovemo, vrhunskog psa koji može da osvoji ove pehare. Koje su tvoji najznačajniji dometi u karijeri? Da izdvojimo, ovde si doneo neke od najvrednijih priznanja sa domaćeg i međunarodnog plana. Pomenuo si taj svetski šampionat za nemačke ovčare. Koje su ti iz mog uzgoja, na svetskom 1990. godine. Ženka Uta od Pauka je bila SG25. SG šta znači? Ona je bila u razredu mladih, gde može da dobije najvišu ocenu, vrlo dobar.
jer trči u razred mladih. Da. Znači, od 200 prijavljenih ženke, ona je bila 25. Mislim, to je... Prvo treba... Doći u tu konkurenciju. Ući u tu konkurenciju. Da. Sad neko kaže 25. Šta 25? 25. Ovo, bez ikakve politike, bez marketinga, ne, znači ništa, ništa, ništa. Otišao, Balkanac, ušao, prošao, prvi dan, prošao, drugi dan, treći dan, ušao u prvi ring. A ovde kod nas sam osvojio, pa baš zaista dosta. Baš zaista dosta. Imao, recimo, imao sam što još niko nije ostvario, da dve godine za redom sa istim psom uzmem državni šampionat. Sa istim psom. U međuvremenu mi je stigao drugi pas, koji je nešto mlađi. Ja nisam hteo da ga pustim u konkurenciju da trči sa ovim mojim favoritom, nego sam ga prijavio u open klasu, odnosno otvoren razred, i tu je uzem, i tu je bio državni ovaj prvak. Onda tih klub Zigera, ja već... Vidim ovde, da, to, to su različita mesta. Da, sad ću... I to je sve kod inostranih sudija sa SVU licencom. Sa SVU licencom, odnosno sa iz nemačkog matičnog kluba koji imaju sertifikat, odnosno dozvolu da, da mogu... Ti si pored, pored toga što si član opštinskog kinološkog društva, da. Palanka i naravno automatski Kinološkog saveza Srbije, ti imaš i međunarodno članstvo u tim udruženjima, koje su veoma važne. Član sam Srpske asocijacije nemačkih očara, koja je direktno povezana sa SVU i član SVU tog nemačkog matičnog kluba. Koliko trenutno pasa imaš koji su kod tebe? Biće prilike kad dođe lepše vreme da dođemo da ih vidimo baš na delu. Koliko ih trenutno imaš i koji su ti aduti sada za predstojeće obaveze i izložbe? Imam 4 svoja psa i imam još 2 u suvlasništvu. Imam jednog mužeka. Imam 3 psa su mi uvezeni iz Italije. To je jedna renomirana odgajivačica iz Italije sa kojima ja godinama sarađujem. I kako ja to kažem, kad sam se pre par godina vratio u taj cirkus ponovo, ja sam nešto iz Hrvatske i iz Italije uvezao, pa sam onda tu nešto pravio, neke selekcije, nešto u ono, i sada se svodi na tome. Ja preferiram Trljani su vrhunski odgajivači nemačkih očara. I ja preferiram njihovom tipu psa. Mislim, sve je to, genotip je nemački, ali taj fenotip nekako kome preferiraju Italijani se meni dopada. Sad, sve je to stvar ukusa. To su finese, da oni imaju svoje karakteristike. Da, to je sve stvar ukusa. I kaži mi jedan radni dan, da ga tako nazovem, sa psima, kako izgleda? Ti si verovatno 24 časa njima na usluzi. Odnosno, kod tebe su, nije to ono, treba rada, pripremaš ih polako, oni imaju svi i svoj period godine, kada rade, period dana. Kako sve to izgleda? To je timski rad. Koliko sati dnevno posvećaš? Ovo je nemoguće je raditi sam. Da. To je jako zahtevno. Fizički je nemoguće. Ni fizički, ni materijalno, apsolutno, bar što se mene tiče. To je timski rad. Ja mogu da se pohvalim kakvog saradnika imam. Imam Srđana Kokotovića, on ga i drugu rasu, to je naš sugrađanin. On je dečko otišao, što ja kažem, onako u šali u pasionu. On uzgaja bele nemačke očare, on je odgojio viceprvaka sveta, viceprvaka Evrope, on sudi po Holandiji, sudi po Nemačkoj, sudi po inostranstvu. Bio i gost kod nas, naravno, u svemu tome pričao, kad je osvojio nagrade. On je, to je stvarno, zaista, taj momak je mnoge barikade granice prešao. Njega imam direktno za saradnika, tu je moj sin koji mi pomaže, i tako onda. Oni meni malo uče to i preko kompjutera, to što meni malo teže ide, pa mi oni tu pomažu. Da mi nije njih dvojice, sigurno bi imao samo jednog psa.
Velika su odricanja, veliki izdaci, odgajati jednog šampiona na svetskom nivou, to je, rekli bismo, i sport, ali i biznis. Sve više sredstava se okreće tu, to je normalno, mnogo treba ulagati u tog psa da bi se osvojili ovi pehari. Kako tu uspevaš i pretpostavljam da su potrebne mnogo odricanja u drugim sferama da bi se dostigao taj nivo. Uvek je ljubav na prvom mestu, ne radiš to da bi zaradio, ali jednostavno profesionalizam je takav da se mora voditi račune o tom. Ja se tu recimo loše snalazim. Ja se tu loše snalazim jer ta moja ljubav prema psima je jako malo i nerealna. Recimo ja sam odbio neke ponude, jako ozbiljne ponude. Ne kažem da nisam prodavao. Ja sam prodavao pse, ali svakog psa sam odbolao. Mislim, to mi je nikako... Ne voliš sebe, toliko ne bi ni bilo... Ma nema šanse. To je... Da ti ja sada pričam, a ko uzgaja te pse, ko su ti ljudi tu? Mislim, sad neki Balkanac iz Smederevske Palanke izađe i pobeđuje te ljude, ovo ono, ali... Je to na zapadu ima i porodična tradicija, jeste? Kako da ne? I oni to, naravno, on sad dođe kupi psa, dođe na Balkan da kupi psa, za mnogo manje novca, mnogo veće kvaliteta nego što može da kupi u Nemačkoj. To sve diktira standard života, ali generalno u Srbiji mi imamo najbolje dobermane u svetu. Ja vam odgovorno tvrdim, po kvalitetu nemačkih ovčara mi smo na četvrtoj, petoj poziciji sveta. E sad, nema ih trenutno toliko ovde, jer mnogo brzo, baš zbog te materijalne situacije, odgajivači mora da se odrekne. Sad, evo, jedan prost primer. Da bi tiker mogao trči na taj klub Ziger, ti u ispit 1, onda BH ispit, uzgojni pregled, snima kukova u Nemačkoj, to se isključivo u Nemačkoj radi, DNA, zato ti je potrebno minimum 3000 eura da bi ušao u tu priču. A da ne pričamo plaćanje hendlera, putovanja, ishrana i šta ja znam. Jedan jako skup i zahtevan sport, ali eto. Ljubav je prevladao. I kaži mi samo za kraj ovog razgovora poruka za one koji vole pse, koji žele da imaju dobrog nemačkog ovčara, da li ga pripremaju za izložbe ili uopšte. Svedoci smo sada da je postalo, ja moram tako da se izrazim, lepo je kada ima mnogo pasa, ali i određena vrsta pomodarstva da se ima kvalitetan rasni pas. Šta je tu najbitnije i na koji način pristupati uopšte psu, bilo da se priprema za izložbe, za vrhunske rezultate, bilo da je u pitanju pas koji će imati adekvatne uslove kao kućni ljubimac ili kao ljubimac jedne porodice? Jedan početnik koji će gledati ovu emisiju i kad je ovo sve čuo, sigurno će odustati od toga. Ali jedan moj savjet je ovakav. Na prvom mestu da račiste sa sobom šta hoće. Da li hoće psa za dvorište, obično kućnog ljubimca, ili hoće takmičarskog kera. To su ogromne razlike. Naravno, razlika je u ceni, u tom radu i u svemu tome. Najbitnija je ljubav. I nema ono, to ovi mlađi odgajivači, oni mnogo brzo maštaju o novcu. Svi mi volimo novac, niko nije gadljiv na novac, naravno. Ali treba da stići kvalitet. Pošten kvalitet. Sve te mučke, sve te preke putanje kratko traju. Uvek dođe ono, ja tako kažem, Bog sam nagradi. Kvalitet opstaje. Da, nagradi Bog sam to sve. I ti kad si dostigao taj kvalitet tamo vamo, ti onda možeš i da diktiraš cenu koju ti hoćeš. Dođu oni sami. Nikad ne treba oglašavati, imam psa, tako.
sve se to čuje, sad postoje te baze podataka, juče bila izložba, danas je već u bazi podataka ceo svet, već to zna. Znači, ljubav prema svima, prema psima na prvom mestu, odgovornost i optimizam. Treba verovati psa. Oni osjećaju to. Evo sad ću ja da, ako ima vremena, evo ja ću da vam ispričam. Znači ovako, pred svaku moju izložbu, značajniju izložbu, uvek pas te noći odspava sa mnom u prostoriji. Naravno, ne u krevetu, nego u prostoriji. Valjda spoj tih naših energije. Te energije mnogo, mnogo znači na izložbi. Imam utisak, ja znam da te noći ne spavam 100%, a verujem da i pas ne spavam. Pas osjeti. Onda sama ona njegova motivacija pred ulazak u ring, to zagrevanje, motivacija pred ulazak u ring, kao i sportisti, jednostavno kad možeš da ga podigneš, moraš da kakvi, samo da ga učiš da bude prvi. Evo sa ovim psom ovaj mladi favorit neki Shadow de Lambre Selvager, koga se uvezu iz Italije, on sada puni 3 godine. Nikad nije izgubio izložbu. Ali jednom je prozvan drugi. On je pogledao, kao da je pogledao ovako, kao da je pogledao prema meni u celu, kako sam ja sad na drugom mjestu. On je takvom silinom krenuo da je hteo prvog psa da preskoči, bez agresivnosti naravno, da. Kao da traži neko svoje mjesto. Ima tu. Ima mnogo stvari. Predlažem da nastavit ćemo mi ovu našu priču kada dolazi sad proleće, leto, pa ćemo i doći kod tebe da vidimo te pse. Drago baš da se to vidi. I da vidimo baš kako sve to izgleda i kako izgledaju ti psi prvenstveno. Naravno, mi ćemo ovaj naš razgovor i fotografijama i videozapisima pokriti na taj način. Rale, hvala ti puno što si pristao da napravimo ovaj razgovor, da jednostavno kažemo neke stvari u sportu i u nečemu u čemu smo veoma uspešni, posebno ti i mi kao zemlja, a i Smederevska Palanka kao grad se možemo podičiti sa brojnim šampionima u i ovoj sve. Koji zaista ima jako, jako ozbiljnih odgajivača čiji psi imaju veliko mesto u svetu, priznato mesto. Mislim, grad stvarno za ponos naše kinologije. I to naše kinološko društvo fenomenalno funkcioniše. Ove godine su nešto zatajili, pravili su neke kadrovske promene, ali dobro, sve će oni to sve će to biti na svom mjestu. Nadamo se, hvala ti Rale na ovom razgovoru. Dakle, poštovani gledalci, naš i vaš gost bio Ratko Milanović, odgajivač pasa i čovjek koji je sa svojim psima, sa nemačkim ovčarima postigao zaista sjajne rezultate, čuli ste na domaćem i međunarodnom planu.